Pošto je i voditelju ove emisije došlo vreme da se ženi dok ne oćelavi, dok mu ne osede zulufi, otišli smo do jedne poznate novosadske zlatare gde smo saznali koliko je novca potrebno izdvojiti za verenički prsten, kao i kada se poklanja nakit od srebra, a kada od zlata. Koliko para bi trebalo izdvojiti za verenički prsten? A ja, kad sam se ja verio, Bog zna. Ma ne, treba nam uopšte verenički prsten. Kako ima para novčaniku, tako će ga plati. Zavisi od ljubavi. Koliko ljubava i toliko para. Prsten je oduvek bio jak simbol i označavao je autoritet, status, čast i sugerisao na večnu ljubav. Kružni oblik prstena simbolizuje večnost, povezanost i zajedničku sudbinu, zbog čega ga par razmenjuje na venčanju. Pridavane su mu magijske i isceliteljske moći, a nosio se i kao talisman i zaštita od zlih sila. Priče i legende o prstenju su mnogobrojne, a kao poseban poklon vlasniku može pomoći da pobedi svoje strahove, sumnje i stekne najveću moć, moć vladanja samim sobom. One ring to rule them all. One ring to find them. Oh, Jesus. One ring to bring them all. And in the darkness bind them. Yes, suit! Obično se poklanja kada žena zasluži. Mislim, za rođendane, za neke godišnjice, a najviše za veliki. Nosi se svakodnevno, zavisi. Ja ga nosim stalno, neko ga nosi za neke posebne prilike, ali ako ima neku veću vrednost, onda bi trebalo da se više nosi. Verenički prsten je uvek bio sinonim vernosti i ima veoma dugu tradiciju. Prva shvatanja o poklanjanju vereničkog prstenja sa dijamantima kao jedinstvenog simbola ljubavi i večnosti potiču još iz 15. veka. Verenički prsten predstavlja veritbeni dar koji budući suprug daruje svojoj budućoj supruzi kao znak ljubavi i budućeg dugog i zajedničkog života. Jesi li uspeo, jadniče, i ti da se oženiš? Uspeo sam, što je retko ko u selu. Da nađem sebi ženu iz idealne ljubavi i po sobstvenoj volji. Za verenički prsten. Zaboravila sam davno tako nešto. Pa negde oko 200, evo. Ja mislim da je oko 20.000. Mislim da mi je tako drugarica rekla jer se tako skoro verila. A za neki lep, naravno. Ja ne smijem da kažem, ubit će me žena. Mislim da je ozbiljan poklon, pošto žene više vezuju to za veritbu kada vide prsten, onda će prepomisliti da su verene nego da neki bezveze poklon. Tako da sve više i više je ozbiljniji poklon. U Sjedinjenim američkim državama i Kanadi praksa je da vereničko prstenje tradicionalno nose samo žene i obično se kombinuje sa dijamantima. Verenički prsten u ovoj kulturi obično se nosi na levoj ruci, dok je u Poljskoj, Ukrajini i Srbiji to suprotno. Na desnoj ruci se nosi i posle se prebacuje na levu, pošto na desnoj ide burma. A mogu li verenički prsten i burma istovremeno da se nose? Obično sada se sve više nosi zajedno, ali nekad se skida, kako ko hoće. Uglavnom neko nekad skine verenički prsten pa onda stavi burma. Kod mlađe populacije prstenje od belog zlata je trenutno popularnije. Olga kaže da ne postoji pravilo kada se poklanja prsten od belog i žutog zlata ili od srebra. To ipak zavisi od platežne moći. Srebro je generalno mnogo jeftinije u odnosu na zlato, tako da pogotovo sada jer je zlato dosta skočilo i dosta mu je jaka cena, pa onda čovjek mora da odvoji malo veću količinu para da bi kupio lepši prsten. Stručnjaci tvrde da izbor prstena veoma uverljivo priča o karakteru i ličnosti i zato je važno da pogodite ukus onoga ko će ga nositi. Svaki prsten na ženskoj ruci ima svoju priču i simboliku, pa zbog toga on nije najbolji poklon ako se dobro ne poznajete. Istraživanje pokazuje da se žene najviše raduju kada na poklon dobiju nakit, prvenstveno prsten, ali i da je čak 58% njih razočarano izborom svojih partnera. Za verenički pa jedno 100 evra. Kad se budem udavala, javim. Nisam odavde. Pa ne puno, bitno je da ono što se sviđa nije bitna cijena. Mnogo. Pa najvažnije je ljubav među ljudima, tako? Koliko su prstenovi 14 karata zlata dosta joj? Pa jedno 10-15 hiljada. Dosta. Super. I to je puno. Super. Jel žene sad baš ne zaslužuju? Možda nekih
400-500 evra za neki fin prsten. Prima li ona bar platu? Ne. Piši propalo. Olga nam je rekla kakvi prstenovi se najčešće prodaju prilikom veritbe. Uglavnom to ide taj jedan klasičan prsten, mislim klasičan prsten sa kamenom jednim. To je nešto što se obično uzima. I taj kamen može opet od plateže moći da bude ili briljant koji je skupi ili običan cirkon. Uglavnom ide tako, znači da bude diskretnije, s tim da ne mora da nekom ako se svidi nešto drugačije, može i to da spadne nema sa nekog prave. Ali obično da se nekako. A kakav verenički prsten očekuje naša sagovornica i da li ju je možda već neko zaprosio? Ne, nije. Možda jednog dana. Neki ozbiljen. Što veći kamen, to je veća ljubav.